tražim načine kako da počnem neku šljaku, dodajem začine, smišljam žvaku, sa odgovornosti da skinem ljaku, već dugo moja dugo, ja sam u blatu, ipak šta me sad briga, odakle je počela ta igra, cece, tigrice i tigra, ali ko se tu uopšte igra i čemu sve te ljudske migracije i čemu sva ta kupa pitanja? Nekome bi to sve bilo dosadno, a sada bi bilo vreme da se uzme aspirin, kofetin, trodon, benzedin, odgleda novi Mr. Bean. To je recept za bolji život, sretni ljude. Čavi što misle od ljudi, takve misli se više me ljute. Biću kao De Niro, radit ću samo taksi, praviti spiskove, životima lupati sankcije. Ne! Sad sam pretjerao, stilski sam priču dokterao. Akademik imao malo više stila. Sačem bi počeo da pucam po gradu. Toliko o tome koliko mi se zgadilo i u meni filmskog ubicu proradilo. I dalje sam na birovu, učestvujem u sistematskog kušenja šovu. Ja u jednom, većina u drugom rovu, provodim dane na markiranom kalendaru. Poslednje repa trošim u striptease baru, a to je taj bolja stvarnost da bih u potpunosti uživao. Radim što god mogu i što sam snimao, rado bih se svoje perverzije snimao, sve te oble dojke u mreži tirao i pucao u grudni koš. A publika bi tražila ja! Kao vaterpolista bazen bih zalio, da bih se dopingo, nešto bih zapalio. Zdravo srce imaju sportisti, jedi ga nisu svi isti, nekom se avion diže na svakoj pisti, ali takvi su poželjni na svakoj listi. Zbog njih se mace doteruju, u golotinji nikad ne preteruju. Jebi ga, kad imaju par nogu i par grudi, što bolje to se više pridi, poželjno se vidi pa tek onda svidi. Osjećam se kao žigolo, ekstra pikolo, pružam usluge i samo usluge, izigravam šmekera, sve to postao ženskog lekara, zovu me pilići kokoške i matore koke, sa njima uživam u restoranima najbolje klope.